Šetam šetalištim, prolazim pored neke jahte. Znaš šta, svi ljudski je, znaš, u biti je čovekovi da kaže, ja što bi ja sad volao, jedan dan, da, dva, da, tri. U tom momentu prolazi čovek, gurajući kolica, a u kolicima dete koje je invalid, mm-hmm. koje je u predelu glave vezano zato što ne može da drži samostalno glavu. Pazi, u tom momentu prolazi, ja izgovaram, ne uspevam da završim rečenicu, odnosno misao, pogledam, toliko sam se posramila svoje rečenice. Mm-hmm. Ali pazi, neko to ne bi primetio. Ne bi primetio čoveka sa kolicima, nego bi rekao što meni samo treba jahta.